prosima ljudi Nikola ovdje, vrat. U današnjem klipu ljudi igraćemo Brawl Stars. Prije početka Brawl Starsa, da vam se zahvalim na ogromnoj podršci. Stigli smo jebeno do 31 sub. 31 subscriber. Na prošlom klipu 4 lajkova. Ljudi izgrnveli ste, znači bože. Sorry, izvinite se. U današnjem klipu ćemo igrati Championship. Championship, da. Kao što sam i obećao. I ako stignemo, otvorit ćemo... ne, stavit ću sledeći klip. Ljudi, na ovom videu još 5 lajkova i otvaram Megabox u šopu. Šta da idem u prvi game? Ne znam koga da uzmem sad. Evo, Džinjiću. Sorry, ovo će otvarati Big Box. Uzeti Nikolaca. Odmah će otvarati. Ako ovu sad pobedim, odmah. Nema veze. Ni, ne, gledal, da nisam dohvatio, ne, šta je ova, pokud sam je. Ako moraja, digo so zaja. Živa, živa, halka u časi. Šta peva? Ljudi, ovo je krim, zanemarite. O, ja ne znam ko sam. O, ja ne znam ko sam. Živa, živa, halka u časi. Gle, krinđa, gle. Halo, piši. Iva, živa, ave, pebuče, vive. Evo, ču... Ijo! Ceo game smo bili bolji, rati! Zbog ovoga ja ne volim bro. Game, džem, džem. Ceo game budeš bolji na kraj, do neki smrljiv koji uzme. Ajoj. Idemo drugi. Sa Sandy. Dajmo kar ja da povedem, otvori Big Books. Evo nas ljudi, nisam mogu sada snimati. To što mi je, baba, vrate, čep neki. Nisam mogu snimati. To je glas, obravila sam snimao. Kaj je begi neki čep? Ravni ču. Luda glavu, gdje ćeš? Ovaj, baš stvarno glume neko. Baš glumi nekog facu. Opet su nas sve uzeli, ne! Bro!
Beži, gde? Evo da si se pobio. To je to, ljudi, otvaramo Big Boxić, Big Boxić, Big Boxić, Big Boxić, Big Boxić, Big Big Boxić, Big Imaćemo za jedan Big Boxić. To je to, ide gas. Jo. Falveu, kakilo. Jackie. Jackie. Sretli pa novi brawler. Bravo. Što da ne znam koliko mi se isplati da otvaram bik. Ali ne da. Ne ide život, ali ide svinja. 50. E, jebi ga, ništa. Ali ljudi, dobili smo džeki, nema veze. I ljudi, još je genće odigrati se čak, jer to je stvarno šutao. Jeramo ljudi, opet sam isključio zvuk, kaj begi neki čepovi. Samo dođi, samo dođi. Kolega ovaj kao neki čep ide na mene sa 1000 kema. Da, vratim se mu. Nisam znao gdje da bega. I ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali, ako jeste, obavezno ostavite like, share, subscribe. Pozdrav.